predsednik Vučić zahvalio je Vranjancima na strpljenju i trpeljivosti i istakao da su došli u tolikom broju ne zbog njega, već zbog budućnosti Srbije. Mnogo je urađeno za Vranje, ali država će još mnogo uraditi za vaš grad, poručio je Vučić okupljenima. Pre svega, to znači dovođenje velikih investitora, naglasio je Vučić. Ovde u Vranju i pored bolničkog centra, a sećate se kako je izgledao bolnički centar, da se uplašite kada u njega uđete. Danas je to velelepna zgrada za svakog čoveka iz Pčinjskog okruga koji dođe na lečenje. Mnogo novca smo uložili, ali ljudi i najstariji i oni koji dolaze sa decom konačno mogu da osete šta je to što je država za njih uradila. Doveli smo i Geoks. Jumko nam danas radi u dve smene, ako zatreba moći će da radi i u tri smene. Simpo će morati da napreduje. Dobio sam odmah da vam kažem ljudima koji su ovde i pismo. Dobio sam i pismo zaposlenih iz Simka čokolada. Gledat ćemo da pomognemo, sutra ćemo time da se bavimo. Video sam i rekao sam, moramo da završimo, molio sam Anu. I Ana je svesrdno ušla u taj posao da završimo pozorište u Vranju. 3 miliona evra država Srbija ulaže u pozorište u Vranju. Ono što nam nedostaje još u Vranju, to je još jedan veliki investitor, još jedna velika fabrika da zaposlimo sve ljude u Vranju i da onda znate da ovde možete da živite budućnost, da vaša deca imaju budućnost, a ne samo nadu, da mogu ovde da ostanu u narednih 100 i 200 godina. Ali to znači da moramo da radimo i za mnoge druge. Sutra ću u Simpovoj fabrici malih kreveta ili ti krevetića u Trgovištu da budem sa radnicima, da vidim kako da još nekog investitora dovedemo u Trgovište, da vidimo kako dodatno da uložimo novac, da se to malo, a tako predivno i tako važno mesto strateško za Srbiju podigne i da ojača. Moramo da pronađemo investitore za Bujanovačku banju i posebno za Vranjsku banju. I kada to uspemo, onda ćemo imati različite investicije, potpuno drugi nivo razvoja celog okruga. Investiraće se i u Bujanovac i Preševo kako bi se obezbedio zajednički život Srba i Albanaca i kako bi Srbi ostali umesto da se sele u druge gradove, poručio je predsednik Srbije. U Vladičinom Hanu imamo odlične rezultate, a kompanija Teklas traži još 500 radnika. Dok će se u Surdulici izgraditi kanalizacioni prsten oko Vasine, kako bi ona mogla da postane turistički centar okruga, nabraja Vučić. Dogovorili smo se i krećemo uskoro sa izgradnjom, najkasnije za 3,5 godine. Imaćete gas u svim delovima Pčinjskog okruga i Jablaničkog okruga takođe. Znači 142 miliona evra stiže gas, a to znači da stiže industrija, da stižu fabrike. A ničega od toga ne bi bilo da ne radimo ovaj autoput. Ovaj autoput koji su vam obećavali 70 godina. I 70 godina nisu ni pipnuli ništa. Nijedan metar autoputa nisu uradili. Govoreći o Kosovu, Vučić je istakao da ne priznaje granice nezavisnog Kosova, kao njegovi prethodnici, i dodao da se po tome razlikuje od njih. Godine smo ostali bez Crne Gore, kao da se ništa nije desilo. A tamo je živelo 30% našeg naroda. Nisu 2 dana ni žalili zbog toga. Nije im bilo ni teško. Posle toga 2 godine proglasili su nezavisnost Kosova Albanci. Ništa, poslali su 2 saopštenja i ništa više. Bilo ih je baš briga za sve to. Nisu se nasekirali ni najmanje. A kamoli da su nešto probali da urade za naše Kosovo i za naš narod na Kosovo i Metohiji. Kada im kažete pokušat ćemo da spasemo nešto i sve što se spasiti može, pre svega naš narod na Kosovu, naše ljude, glave naših ljudi, ali da sačuvamo i sve u Srbiji što možemo da sačuvamo, oni kažu, a ne, ne. Mi hoćemo da imamo i ono što nemamo i ono što smo mi dali. Mi im kažemo nećemo da imamo granicu na Jarinju i Brnjaku između Srba i Srba. Oni kažu, ne, ne, a ti bi da menjaš granice. Da. Ja ne priznajem granice nezavisne države Kosovo kao što su nam ih oni napravili. Da, u tome se razlikujemo.
Da, to su različite politike. Ali naša politika nije politika neozbiljnosti i neodgovornosti. I ja znam kako se dobijaju aplauzi, a neću aplauze. Hoću da vas molim da razumete da je nama potreban mir sa Albancima. I ja ne verujem da je moguć skori kompromis. Nisam optimista po pitanju da li uopšte je moguć kompromis. Ali mi na tome moramo da insistiramo. Mi na tome moramo da insistiramo jer nam ne trebaju bilo kakvi sukobi u budućnosti. Jaka je Srbija, mnogo jača nego što je bila, ali nam treba mir, trebaju nam desetine godina slobodnog razvoja i velikog napretka. Trebaju nam mnoge nove fabrike, nove škole, nova pozorišta. Trebaju nam deca da mirno i slobodno rastu. Trebaju nam deca koja znaju da imaju sigurnu budućnost. I to će biti politika koju ćemo da vodimo. Vučić je uveren da će narod razumeti ko se ponaša odgovorno i kome treba da pruži podršku. Simboli moje politike su autoputevi, investicije i zapošljavanje građana, kaže Vučić. Simbol politike onih koji bi da sruše sve što je u Srbiji urađeno, simbol politike prošlosti, jesu vešala koje su doneli na Terazije posle 1941. godine, tamo gde su rodoljubi na tom mestu vešani, tamo gde su ih Nemci, tamo gde su ih okupatori vešali. Neko novi se setio da donese vešalo na Terazije. To je njihov simbol, simbol njihove politike. A simbol naše politike jeste autoput, jeste novi gasovod, jesu novi investitori iza Banje, jesu novi investitori, nove fabrike u Vranju i zapošljavanje naših ljudi. To su ključne razlike u politikama koje predlažemo našem narodu. I ja vas molim da dobro razumete da samo ozbiljnošću i odgovornošću možemo napred. Ne teškim rečima, ne psovkama, ne pretnjama. Zahvaljujući vašim parama, ali i parama ostalih građana Srbije, napravili smo modernu i ozbiljnu vojsku i ne plašimo se nikoga, kaže Vučić. Međutim, dodaje, znamo da nam nisu potrebni sukobi, već mir i rad, i da samo ozbiljnošću i odgovornošću možemo napred. I pored svih pritisaka iz polja i iznutra, ističe Vučić, moramo sačuvati svoju nezavisnost. Mi nemamo pravo ni na jedan neodgovoran potez u budućnosti. Mi moramo da se ponašamo odgovorno i prema svetu i prema sebi. U pravom smislu te reči, da Srbija donosi svoje odluke samostalno. Svet je postao nepredvidivo mesto. Svi se sukobljavaju sa svima. Mi u Srbiji moramo da očuvamo svoje mesto pod suncem, da očuvamo mir u zemlji i da nam ekonomija napreduje. Ali u Srbiji, vi to znate, to sam vam rekao više puta ovde u Vranju, ponavljam još jednom, to se neće promeniti dok budem bio predsednik, dok Ana bude predsednik vlade. U Srbiji ambasade stranih zemalja neće upravljati našom političkom scenom. Neće upravljati niko sa strane. Srbijom će da upravljaju građani Srbije, naš narod. Srbijom će da upravljaju one koji je birao naš narod. Srbija će da vodi svoju srpsku politiku u interesu svih naših građana, a ne u interesu bilo koje ambasade. Okupljenim Vranjancima Vučić je poručio da je posebno ponosan na sprovedene teške ekonomske reforme koje će, kako kaže, ući u udžbenike. Zahvaljujući njima, tvrdi Vučić, prosečna plata povećana je sa 320 na 465 evra i ljudi u Srbiji iz godine u godinu živeće sve bolje. Predsednik je najavio i gradnju novog gradskog stadiona sa osvetljenjem u Vranju, kao i u još 9 gradova u Srbiji.